Zamisli ovo. Mlada glumica ulazi u pozorište u Beogradu, nada se ulozi, a prvi test nije monolog, nije talenat, nego pogled koji je skenira kao robu. Sekundu kasnije, ona izlazi na scenu u kostimu zbog kog publika zadrži dah. I u tom trenutku shvatiš. Ovo nije priča o slavi, nego o tome koliko daleko sistem ide da te ponizi pre nego što ti dozvoli da budeš slobodan. Godinama kasnije njen muž, najveća zvezda tog vremena, napušta predstavu usred svega, kao šamar epohi. Ostavlja je samu, između scene koja traži disciplinu i zemlje koja traži poslušnost. Kako jedna žena preživi i pobedi, a da ne izgubi sebe? Šta je tačno morala da proguta da bi ostala na nogama? Da bi razumeo odakle je ta tvrdoća, moraš da je vidiš pre reflektora, pre aplauza, pre toga da je iko izgovorio njeno ime kao veliko. Rođena je 1937. u Novom Vinodolskom, mesto gde ti more stalno šapuće da je svet širi nego što izgleda i gde kamen uči da ćutanje traje duže od svake buke. Njena porodica nije bila samo jedna linija, jedna priča, jedna zastava. Odrastala je sa osjećajem da u njoj žive dva sveta odjednom. Ono što dolazi iz planine, tvrdo, škrto na rečima, i ono što dolazi s mora, otvoreno, promenljivo, nemirno. To nije bila romantična razglednica. Bio je to unutrašnji napon. U kući se nisu prepričavale samo sitne porodične anegdote. Prepričavalo se ono od čega ti zastane zalogaj u grlu. Rat, posleratni obračuni. Ona vrsta straha koja ostaje i kad se više ne čuje pucanj. Porodična sećanja nose i tamnije reči. Zatvor, kažnjavanje, etikete i čak goli otok kao senka koja stoji negde u pozadini, bez obzira koliko se pretvaraš da je sve normalno. Kad dete raste uz takve priče, ono nauči dve stvari vrlo rano. Da istorija ume da uđe u dnevnu sobu bez kucanja i da se čovek često deli na ono što misli i ono što sme da kaže. Dolazi rez. Kraj 40-ih. Belgrad. To nije samo promena grada. Prelazak je u potpuno drugačiji vazduh. U Beogradu se ne meriš po tome ko si, nego koliko brzo naučiš pravila. Kako hodaš, kako ćutiš, kako se uklapaš, kako ne štrčiš. Koliko možeš da izdržiš da te gledaju kao da si još jedna u nizu. U toj gužvi, u tom posleratnom sabijanju ljudi i ambicija, ona nosi sa sobom nešto što se ne vidi na prvi pogled. Porodičnu lekciju da poniženje nikad ne dolazi sa fanfarama. Dolazi tiho, kao dobar savet, kao tako je red, kao rečenica posle koje shvatiš da više nemaš luksus da budeš naivan. Zato njena potreba nije bila da postane slavna. Trebalo joj je mesto koje ne traži da se odrekne sebe svaki put kad uđe kroz vrata. Mesto gde može da govori, a da ne meri svaku reč kao da je dokaz na sudu. Kad neko odrasta u zemlji u kojoj se istorija menja brže od rasporeda vozova, jedino što može da zvuči kao stvarna sloboda jeste scena. Ali scena nije utočište. Scena je arena. Belgrad joj to pokazuje brzo, bez milosti. Ovaj grad ima svoj način da ti objasni ko si. Prvo te spusti, pa tek onda vidi da li umeš da ustaneš. Kad konačno dođe trenutak da pokuca na vrata pozorišta, to neće izgledati kao bajka o talentu koji je prepoznat. Izgledaće kao nešto mnogo ružnije. Pre nego što ti daju da budeš umetnik, oni žele da vide koliko možeš da izdržiš kao predmet. Koliko možeš da progutaš. Koliko brzo prihvataš da te procenjuju, mere, seciraju, bez stida, bez izvinjenja. Tek posle toga, ako preživiš taj prvi pogled, dolazi sledeće pitanje. Da li si dovoljno jaka da od tog poniženja napraviš gorivo? U sledećem koraku ona ulazi u prostor gde te ne ruši neuspeh,
nego uspeh koji si platio previše. Prvi test neće biti uloga. Biće trenutak kad shvatiš da se sloboda u pozorištu ne dobija, otima se. Sloboda se otima, ali prvo ti uzmu meru. Ne meru talenta, nego meru pokornosti. Koliko si spremna da progutaš pre nego što ti daju da izgovoriš prvu repliku. Početkom 1950-ih Branka ulazi u školu glume u Beogradu. Tamo se ne uči samo dikcija i pokret. Uči se kako da staneš pod svetlo, a da ti ne zadrhti glas. Kako da ti tuđe mišljenje zvuči kao zakon, čak i kad osjećaš da je pogrešno. Uči se i ono najružnije. Da ti se telo posmatra kao alat, a ne kao ti. Jedan profesor kaže držanje, drugi ritam, treći temperament. Ponekad neki četvrti samo ćuti i gleda, kao da procenjuje stoku. Shvatiš, u ovoj profesiji ljudi ti prvo uzmu meru, pa tek onda čuju glas. Jedan audicioni dan to joj razbije u lice. Nema fanfara, nema dobrodošli. Ima hodnik koji miriše na prašinu i hladan duvan, klupa uz zid i vrata iza kojih se čuje tup udarac štikle po dasci. Poziv. Ulazi i shvati da se prostor ne meri kvadratima, nego pogledima. Taj pogled ne traži lik, ne traži emociju. Pogled je kao cenovlik. Pitanje koje dobije nije o Čehovu, nije o Šekspiru. Pitanje je prosto i golo, kao šamar. Pokaži noge. U sekundi postane jasno da je ovo test bez teksta. Ako se pobuniš, kažu da si teška. Ako ćutiš, kažu da si poslušna. Kako god okreneš, gubiš deo sebe. Ne pravi scenu, ne baca vrata. Ne daje im zadovoljstvo da kažu, vidi je, histerična. Stoji, proguta, preživi. Baš tu, u toj gadnoj sitnici, rađa se njen tvrdoglavi princip. Ako već moraš da igraš u svetu gde te ponižavaju, ne predaješ se. Ne odlaziš. Ne nestaješ. Ostaješ. Učiš. I uzimaš im prostor centimetar po centimetar. To odvratno osjećanje ne prolazi brzo. Ostane u stomaku kao kamen. Kamen može da te slomi ili da ti postane teg koji te uči snazi. Kad dođe 1959. i kad se otvore vrata ateljeja 212, ona ne ulazi kao devojka koja sanja slavu. Ulazi kao neko ko traži pravila koja imaju smisla. Atelje tada u gradu zvuči drugačije. Brže, drskije, življe. Uđeš unutra i sve je malo preglasno. Glasovi se prepliću, neko se smeje, neko raspravlja kao da mu od toga zavisi život. U foajeu se osjeća dim, kafa, parfem, nervoza. Ta nervoza nije strah, apetit je. Tamo je Bojan Stupica. On joj nudi angažman. Stalni. To nisu samo reči. Ulaznica je u svet gde te ne zovu kad se sete, nego računaju na tebe. Daje joj ulogu u predstavi Jaje po Felicienu Marceau. Za nekog ko je do juče bio merena od oka, kao da ti neko prvi put kaže vrediš. Ali atelje nije azil, laboratorija je. Na probama nema milosti, samo preciznost. Svaki pokret se secira, svaka pauza ima cenu. Gleda se da li si živa, da li si prisutna, da li umeš da izdržiš tuđe oči, a da ti ne pojedu unutrašnjost. Dlanovi se znoje, grlo se suši, kažu ti još jednom. Ponoviš, još jednom. Dok ti se ne izbriše potreba da se dopadneš, a ostane samo potreba da bude istinito. Dolazi potez koji je u to vreme zvučao kao bogohuljenje na sceni. Ona izlazi u crnom kombinezonu. U početku ispod mantila, pa bez mantila. Trenutak otkopčavanja pravila pred publikom. Kao da kažeš, znam šta želite da sakrijem i zato ću to pokazati bez stida. To nije
erotika radi erotike. Poruka je, ja nisam ukras u haljini. Ja sam telo u pokretu. Sad gledajte, ali po mojim pravilima. Publika zadrži dah. Ne zato što je šokirana golotinjom, nego hrabrošću. U sali nastane ona sekunda tišine koju glumac pamti do kraja života. Ne ona dobra tišina kad publika sluša, nego ona napeta, kad publika meri. Sme li ovo? Ta tišina ima ukus. Malo slatko, pođodilaš pravo mesto. Malo kiselo, osjećaš kako se zgražavaju oni koji bi radije da ostaneš u kutiji. Odmah kreće šapat. Previše, sramota, šta joj to treba? U garderobi se pogledi seku kao noževi. Stariji brane red, mlađi brane vazduh. Jednako brzo dolazi i druga strana. Konačno nešto novo. Konačno neko ko se ne izvinjava. Shvata. Poniženje sa audicije nije bilo izuzetak. Model je bio. Danas te testiraju pogledom, sutra te kažnjavaju tračem, prekosutra ti podmeću moral. Ako hoćeš slobodu, moraš da je izneseš pred njih, otvoreno, bez molbe za dozvolu. Atelje 212 joj daje publiku koja reaguje i grad koji priča. Daje joj osjećaj da se scena može osvajati. Ali istovremeno joj daje i najopasniju stvar. Ukus pobede. Kad jednom osjetiš da si uspela da pomeriš granicu, poželiš da pomeriš još jedno. Sve dok ne udariš u zid koji nije od drvene scene, nego od institucije. Na kraju te godine ona već ima nešto što se ne kupuje. Ime koje se šapuće s poštovanjem i sumnjom u istom dahu. Pred njom je izbor koji odlučuje da li će juriti vatru iz večeri u veče ili će ući u kuću gde se igra na duge staze. Kuću koja traži sve, ali za uzvrat daje stabilnost, težinu i reputaciju koju je teško srušiti. Izgleda kao da je stvar rešena. Pomeriš granicu, publika reaguje, grad priča o tebi. Prava borba počinje tek kad moraš da odlučiš gde ćeš živeti svoj talenat. U vatri svake večeri ili u kući koja pamti sve, i dobro i loše. 1960. ulazi u Jugoslovensko dramsko pozorište. To nije ulazak u zgradu, ulazak je u poredak. U hodnike gde se šapuće tiše nego što se govori. U garderobe gde je ogledalo starije od tebe. U rasporede koji vise na tabli kao presuda. U takvom teatru nema slučajno sam zablistala. Ili si pouzdana, ili si potrošna. Od spolja to izgleda kao sigurnost, stalni ansambl, velika scena, ozbiljan repertoar. Jeste sigurnost, ali one vrste koja ima cenu. Institucija ti ne traži samo talenat, traži lojalnost ritmu. Traži da dođeš i kad ti se ne ide. Traži da izdržiš kad te ne vide. Traži da ćutiš kad te penskoče. Da ostaneš jednako koncentrisana kad si glavna i kad si samo deo slike. Jutro u takvom teatru ima isti miris svaki put. Prašina sa scene, lepilo iz radionice, hladna kafa u kancelariji inspicijenta. Čuješ vrata koja škripe. Čuješ kratko dobar dan, bez osmeha. Čuješ kako neko lista tekst brzo kao da broji metke. Čuješ onu najvažniju stvar. Tišinu pre probe. Kad svi znaju da će za par minuta neko biti pohvaljen, a neko presečen jednom rečenicom. Bira to. Ne zato što voli da je seku, nego zato što razume logiku. U ovoj kući sloboda ne dolazi od toga što radiš šta hoćeš, nego od toga što postaneš toliko dobra da te ne mogu lako pomeriti. Druga vrsta slobode, spora, uporna, gotovo matematička, dan po dan, proba po proba, predstava po predstava. U ansamblu se brzo nauči ko je ko ulazi u prostoriju kao vlasnik vazduha, ko priča o umetnosti, a misli o statusu, ko te tapše po ramenu,
a sutra te preskoči pogledom. Tu nema naivnosti. Svi znaju da je pozorište istovremeno i umetnost i administracija. Umetnost gori, administracija broji. Umetnost se menja, administracija pamti. Glumac mora da bude i jedno i drugo, i živ i tačan. Uklapa se bez gubljenja oštrine. Radi, uči, dolazi spremna, ne traži milost, ne trguje emocijama po hodnicima, ne pravi od sebe legendu dok još traje proba. Možda je to najveća razlika između kratkog bljeska i karijere. Bljesak traži publiku, karijera traži izdržljivost. Postoje dani kad se zavesa diže, a tebi je telo teško, kao da ti je neko nasuo olovo u kosti. Postoje večeri kad si na sceni, a u glavi ti se vrte računi, porodične brige i ona stara posleratna lekcija da se život menja preko noći. Baš tad te institucija tera da budeš precizna, da pogodiš repliku, da pogodiš pauzu, da pogodiš pogled. Kao da ti govori, privatno ostavi napolju, ovde ulazi samo posao. Istovremeno surovo i spasonosno. Surovo, ne daje ti izgovor. Spasonosno, daje ti okvir. U zemlji gde se pravila često menjaju, okvir je luksuz. Pozorište postaje jedino mesto gde znaš tačno šta se od tebe traži. Istina na sceni, tačnost u poslu i čelični stomak za sve između. Vremenom u toj kući dobija ono što joj je trebalo još od detinjstva. Prostor u kojem može da diše. Ne u smislu da je sve lako, naprotiv, ali u smislu da je jasno, da je borba definisana, da se ne vodi iza leđa, nego pred reflektorima. Kad jednom stekneš tu naviku, da se boriš pred svetlom, manje te plaši mrak u gledalištu. Kroz godine postaje lice te institucije, ne preko noći, ne preko jedne premijere, nego preko 1000 sitnih odluka. Da ne kasni, da ne štedi glas, da ne odustaje kad nema aplauza koji bi te nosio. Tako se gradi ono što ljudi kasnije zovu legenda. A u stvarnosti je to samo gomila dana kad si došla i odradila posao kao da ti život zavisi od toga. Dok traje taj ritam, desi se još jedna promjena. Više ne moraš nikome da dokazuješ da pripadaš. Ali dolazi teže pitanje. Šta radiš kad ti život ponudi nešto što je veće od ansambla, veće od repertoara, veće čak i od nacionalne scene? U jednom teatru, ma koliko velik bio, sve ima svoje granice. U isto vreme u gradu počinje da raste jedno ime. Ne raste tiho, raste kao požar. Ljudi ga izgovaraju na ulici, u kafanama, u foajeu, sa onim tonom koji znači ovo je novo, ovo je druga liga. Stoji čvrsto u svojoj kući, u svom sistemu, u svom ritmu. Baš zato, kad se taj čovjek konačno pojavi u njenom vidokrugu, neće biti pitanje da li će joj se dopasti. Biće pitanje mnogo opasnije. Da li će taj plamen ući u njen život kao svetlo ili kao nešto što sagori sve što je godinama gradila? Znala je kako izgleda požar koji obećava svetlo, a zapravo traži da mu prineseš sve što imaš. Baš takav čovjek je bio Bekim. Ne tiho, ne skromno, nego kao da mu scena pripada i pre nego što stane na nju. Pitanje nije bilo da li će je osvojiti. Pitanje je bilo da li će je odneti. Poznavali su se već iz istog sveta, sa akademije, sa onih vežbi gde se uči ritam i držanje, gde ti profesor broji korake kao da broji greške. Ali poznavanje nije isto što i bliskost. Bliskost se ne rađa u hodniku, nego u radu, pod pritiskom, kad ti dan traje predugo, a moraš da ostaneš tačan kao metronom. Beograd tih godina uveče ima svoj zvuk. Tramvaj koji škripi kroz krivinu, radio iz otvorenog prozora, miris mokrog asfalta i duvana iz kafane.
Pozorišni svet ima svoj zvuk. Šapat po foajeu, smeh koji traje sekundu predugo, rečenice koje počinju kao kompliment, a završavaju kao upozorenje. U tom svetu Bekim se već osjeća pre nego što se pojavi. Pogled koji se zadrži na njemu malo duže. Kolege koje se prave ravnodušne, a telo im odaje suprotno. Ljudi koji naglo postanu ljubazni. Branka, naviknuta na disciplinu jugoslovenskog dramskog, zna šta znači institucija. Zna kako se preživljava poredak. Dođeš spreman, ćutiš kad treba, goriš kad treba i ne tražiš milost. Bekim donosi nešto što institucija ne voli. Brzinu. Kao da mu je svaki razgovor već sljedeća scena. Kao da mu je svaki ulazak u prostoriju već premijera. Dolazi snimanje filma Klakson, 1965. Film nije romantika sa violinama. Set je suva logistika. Kablovi po zemlji, reflektori koji peku kao leto, ljudi koji trče s papirima, neko viče tišina, a odmah potom neko opet viče, samo glasnije. Čuješ klapnu. Čuješ kako se ponavlja isti kadar. Vidiš kako se glumac troši iznutra, dok s polja mora da izgleda kao da mu je sve lako. Tu se njihov odnos zgusne. Ne kroz veliku izjavu, nego kroz umor. Kroz čekanje. Kroz sitnice. Ko ti donese vodu kad ti se grlo osuši? Ko te pogleda pre scene kao da kaže izdrži još ovo? Ko se ne nasmeje tuđoj šali na tvoj račun? U takvim trenucima, kad se kamere ugase, nastaje poverenje koje ne nastaje na balovima, nego na terenu. Posle dana pod reflektorima dođe jedna noć koja nema nikakve veze sa filmom, a ima veze sa sudbinom. Topla, lepljiva, morska. Novi Vinodolski u avgustu miriše na so i bor. Cvrčci drže ritam kao metronom, a u mraku trepere svici, kao da neko prosipa varnice po vazduhu. Nema publike, nema kostima. Samo dvoje ljudi, cigareta koja svetli na prstima i osjećaj da se nešto, bez velike pompe, preliva preko ivice. U takvim noćima ne donosiš odluke. U takvim noćima shvatiš da je odluka već doneta, samo je niko još nije izgovorio. Bekim je magnet, ali nije od pamuka. Oko takvih ljudi sve je uvek malo napetije. I dobro i loše se pojačava. Ona to odmah osjeti. Osjeti i onu slatku stvar. Da si pored nekoga ko ima snagu da pomeri prostor. Osjeti i onu gorku. Da će se sve što je privatno vrlo lako pretvoriti u javno. Čim se u pozorišnom krugu osjeti da nešto postoji, počnu rečenice koje zvuče kao šala, a zapravo su test. Pa dobro, jel ozbiljno? Jel to samo snimanje? On je takav, znaš ti njega. Iza tih rečenica stoji ista prljava potreba, da neko tuđu bliskost pretvori u tuđi dokaz. Da potvrdi priču o njemu. Da potvrdi priču o njoj. Da, ako može, potvrdi svoju nadmoć, makar kroz trač. Dolazi deo priče koji se obično preskoči kad se govori o velikim ljubavima. Novac. Tačnije, vrednost rada. Ljubav ne plaća stan, a slava ne garantuje pošten ugovor. Na snimanju se o honorarima razgovara kao da su to tuđe pare, kao da se glumcu čini usluga što uopšte radi. Tu ona pokaže ono što publika retko vidi. Kičmu. Ne stoji sa strane i ne pravi se da je iznad toga. Traži ono što pripada. Traži isplatu u valuti. Ne zato što je pohlepna, nego zato što razume sistem. Isti taj sistem koji te meri pogledom, koji te ocenjuje po telu, sutra će te isplatiti u obećanjima, a ne u novcu. Ako mu dozvoliš. Zamisli taj prizor. Ne na sceni, nego u kancelariji. Stol prekriven papirima. Pepeljara prepuna opušaka. Prozor napola otvoren. Hladan vazduh se meša sa ustajalim dimom. Neko s druge strane stola objašnjava kako to ide. Kako nema mogućnosti. Kako nije trenutak. Sedi mirno. Ne viče. Ne moli.
Gleda pravo. Govori kratko, precizno, kao da izgovara repliku koju je vežbala do savršenstva. U toj tišini krije se njena moć. Ne bori se za privilegiju, nego za princip. Zato ova veza od početka nije bila samo strast. Bila je dogovor dve snage. Njegova vatra i njena konstrukcija. Njegova brzina i njena izdržljivost. Dok se spolja još uvijek može pričati kao da je to lepa priča iz sveta filma, iznutra se već formira ozbiljnije pitanje. Šta se dešava kad jedan od vas postane veći od granica, a drugi mora da odluči da li ide za njim ili ostaje da čuva svoj svet? Kad uz tebe stoji čovek kome se otvaraju vrata šira od pasoša, život počinje da ubrzava kao voz koji nestaje na malim stanicama. Uskoro više neće biti dovoljno da izdržiš probu. Morat ćeš da izdržiš put, tuđ jezik, tuđe poglede i onu vrstu uspeha koja ne pita da li si spremna, nego samo vuče napred. Voz nestaje na malim stanicama, a privatni život ne voli brzinu. Baš tu, u tom ubrzanju, desi se nešto čudno. Najvažniji dan u njihovom životu prođe bez ijedne fotografije. Kako uopšte izgleda ljubav kad postane deo međunarodne priče? 1967. i 1968. Bekim Fehmiju više nije samo jugoslovenski glumac. Postaje ime koje se izgovara i van jezika kojim je odrastao. Uspeh ima svoj miris. Mešavina nove kože kofera, hotelskog sapuna i tuđih parfema u liftu. Ima svoj zvuk. Avionske najave, šuškanje ugovora, pozive koji dolaze kasno uveče, kad ti mozak već traži tišinu, a svet tek počinje da radi. Ona je uz njega, ali ne kao prtljag. Gleda kako se čovek pretvara u simbol. Zna da simboli ne pripadaju nikome. Simboli pripadaju publici, naslovima, tuđim očekivanjima. Vrsta pobede koja istovremeno podiže i krade. Podiže ti adresu, krade ti sate. Podiže ti standard, krade ti mir. Rim u toj priči nije razglednica, logistika je. Mesto gde se sve završava u hodu. Sastanci, probe, dogovori, telefon koji zvoni i u pozadini stalno isto pitanje. Kad je sljedeći let? Kad je sljedeća scena? Kad je sljedeći potpis? Ljudi zamišljaju Rim kao ljubav i fontane. Za njih je to grad u kojem se udaješ između dva obaveštenja o rasporedu. Dolazi taj dan. Venčanje u rimskom poslanstvu. Nema orkestara, nema velikog stola. Nema ceremonije koja traje onoliko koliko srce traži. Ima par zidova, par reči, par potpisa. Ima ona službena tišina koja miriše na papir i mastilo. Jedan detalj koji bode više nego što bi iko očekivao. Nema fotografija. Ni jedne. Ne zato što su se krili, ne zato što su se stideli, nego zato što se sve dešava brzo i nekako poslovno. Kao da život mora da stane u raspored koji nije tvoj. Kao da ti se lični trenutak odmeri na minut, pa se odmah skloni u fioku da ne smeta. Kasnije, kad ljudi pitaju gde su slike, shvatiš koliko je to neprijatno pitanje. Fotografija nije samo uspomena. Dokaz je da je nešto bilo stvarno. Da nije bio samo prelazni kadar u tuđem filmu. Oni taj dokaz nemaju. Zato je taj brak od početka obeležen paradoksom. Spolja izgleda glamurozno. Rim, međunarodne ponude, svet se otvorio. Zaista, svet se otvorio. Ali kad se svet otvori, on te često proguta do pola. Ne uspeš ni da postaviš granice. Ne stigneš ni da se dogovoriš sa sobom šta ti je sveto. Sve se gura u tempo. Čak i ljubav. U toj brzini ona ne gubi glavu, ali osjeća promjenu u vazduhu. Pre, njihova priča je bila između dvoje ljudi i posla. Sada je priča između dvoje ljudi, posla
i publike koja se ponaša kao da ima pravo glasa. Ljudi te gledaju kao ženu od. Postavljaju pitanja kao da si deo dekoracije. Neki ti čestitaju kao da čestitaju sebi, jer naš je uspeo. Neki te mere da vide da li si dostojna. U takvom svetu najteže nije tuđa zavist. Najteže je tuđa prisnost, ta lažna bliskost koja ti ulazi u život bez pozivnice. Tu dolazi ono što se retko kaže naglas. Međunarodni uspjeh nije samo karta za veće scene. Pritisak je. Pritisak da budeš stalno reprezentativan. Da se smeješ kad ti se spava. Da sediš na večeri kad bi najradije bila sama. Da vodiš razgovore koji nisu razgovori, nego pregovori pod maskom ljubaznosti. Kad se sve pretvara u događaj, brak postaje ili sklonište ili front. Bira da ga pravi skloništem. Ne kroz romantiku, nego kroz red. Zna instituciju, zna disciplinu. Zna kako izgleda kad te sistem melje. Samo je ovo sada sofisticiranije. Nema grubog pitanja na audiciji. Umjesto toga, tu je fin osmeh, kamere, protokol i osjećaj da ti privatnost curi kroz prste, a svi se ponašaju kao da je to normalno. U toj situaciji, taj nedostatak fotografije postaje simbol, kao mala nepristojna istina. Najveći trenutak nisu stigli da sačuvaju. Nisu ga zabeležili. Kao da su ga već tada dali na račun budućnosti. Kao da su rekli, kasnije ćemo mi to nadoknaditi. Kasnije ćemo napraviti prave uspomene. Kasnije ćemo stati. Samo što kasnije, kod ljudi koji su u pogonu, često ne dođe. Ili dođe na pogrešan način. Ipak ne treba ih žaliti kao žrtve. U toj brzini ima i opojnosti. Ima onog osjećaja da si na ivici velikog sveta, da ti se otvara nešto što se drugima ne otvara. Ima ponosa, ima radosti, ima energije koja te ujutru digne i kad ne znaš gde si sinoć zaspala. Lepa strana priče, i ona je stvarna. Nisu oni bili mračni ljudi koji su patili od uspeha. Znali su da uživaju u njemu. Ali ta lepa strana ima račun. I račun uvek stigne na kraju večeri, kad ostaneš sama sa sobom. Tad shvatiš. Nemaš fotografiju da se uhvatiš za nju. Imaš samo sećanje, a sećanje je klizavo. Danas ti izgleda kao film, sutra kao san. Tu nastaje ona tiha nelagodnost. Ako nema dokaza, da li će ti jednog dana neko reći da preuveličavaš, da izmišljaš, da se ništa nije desilo baš tako? Zato taj period upija kao da skuplja dokaze u sebi. Ne slike na papiru, nego slike u glavi. Miris Rima ujutru. Zvuk koraka po mermeru. Hladan vazduh u zgradi poslanstva. Težinu trenutka koji traje kratko, ali menja sve. Pamti to jer mora. Osjeća da će doći dan kada će se sve oko njih prepričavati, tumačiti, koristiti kao argument. Želi da u toj buci sačuva jednu jednostavnu istinu. Bili smo tu, u tom trenutku. Nije bilo fotografije, ali bilo je stvarno. Gotovo neprimetno, priča prelazi u sljedeću fazu. Sada više nema povratka na normalno. Ne možeš se posle Rima vratiti u istu brzinu života kao pre. Sve te jednom povukao i očekuje da ideš dalje. Slede godine koje će spolja izgledati kao trijumf, uloge, rad, status, stabilnost koju publika vidi. Dok ljudi aplaudiraju, unutra se već formira mala pukotina. Ne velika drama, ne skandal, nego ona sitna, opasna pukotina koja se ne vidi pod reflektorima. Kad jednom naučiš da privatno staje u jednu kratku ceremoniju bez fotografije, pitanje je samo jedno.
koliko još toga ćeš morati da preskočiš da bi održao sliku uspjeha. Ta pukotina se ne vidi na televiziji. Ne vidi se ni na filmskom platnu. Vidi se tek kad se ugase reflektori, kad ostaneš sam u garderobi i shvatiš da uspjeh ume da bude najbolja maska za umor. Koliko dugo možeš da nosiš tu masku, a da se iznutra ne raspadneš? 70. i 80. za nju izgledaju s polja kao idealna slika jedne karijere. Teatar joj daje kičmu, film joj daje lice koje prepoznaju i oni koji nikad nisu kročili u pozorište. Prelazi iz jedne mašinerije u drugu kao da je rođena za to. Ujutru proba, popodne snimanje, uveče predstava. Nema tu glamura iz magazina. Ima samo tempo koji ti pojede dan, a zatim uzme i noć. Filmski set je potpuno drugačija zver od scene. Na sceni imaš kontinuitet. Uđeš, dišeš, izneseš priču do kraja, pa tek onda padne zavesa. Na setu te seckaju kao kobasicu. Prvo ti uzmu jedno dobro jutro u krupnom planu, pa te vrate 3 sata kasnije da kažeš doviđenja, kao da je to isti trenutak. Stojiš pod reflektorima koji greju kao peć. Šminka se suši na koži, a neko ti iza leđa šapuće. Još jednom, još jednom, još jednom. Svaki put moraš da budeš tačna, kao da je prvi. U tome ne traži komfor, traži kontrolu. Kontrola je njena valuta. Kad si glumica u zemlji koja voli da te stavlja u kutije, kontrola je način da ostaneš svoj. Zato je u kadru precizna. Ne razbacuje emociju. Ne glumi veliko. Radi ono što publika pamti, iako ne ume uvek da objasni. Pogleda u pravom trenutku, pauza koja preseče rečenicu, mali trzaj koji kaže više od monologa. Dolaze filmovi koji postaju opšta kultura. Balkanski špijun je jedna od onih priča koje ti uđu u kuću i ostanu tamo, kao stari nameštaj. Ne samo film, ogledalo paranoje koje ljudi gledaju i smeju se, a posle kad legnu, shvate da im smeh stoji u grlu. Ona u tom svetu nije ukras. Deo je mehanizma koji radi zastrašujuće precizno. Familija, sumnja, kontrola. Mali čovek koji misli da brani državu, a zapravo brani svoj strah. Varljivo leto 68. donosi drugi ukus. Nostalgija, mladost, bezobrazna toplina. Onaj smeh koji ne boli odmah, nego tek sutra. Filmovi koje ljudi citiraju u kafani. Filmovi koji imaju replike koje se prenose kao šifra. Kad si u takvim filmovima, postaneš deo jezika naroda. Moć, ali i zamka. Kad publika počne da te doživljava kao svoju, ona misli da ima pravo na tebe. Na ulici te zaustave. Ne pitaju kako ste, nego odmah kreću sa svojim verzijama priče, kao da ste se dogovorili. Neko ti dobaci rečenicu iz filma, očekuje da mu vratiš istim tonom. Neko ti priđe preblizu, kao da proverava da li si stvarna. Neko ti se poveri, jer vi ste pametna žena, vi razumete. Stojiš i smeškaš se, znaš pravilo. Ako prekineš tu igru naglo, oni se uvrede, kao da si im ukrala nešto što im pripada. U pozorištu je druga vrsta pritiska. Tamo te ne drže replike iz filma, tamo te drži reputacija. Svaka nova uloga je nova provera. Svaka premijera je novo suđenje. Najgora stvar u teatru nije kritika. Najgora stvar je ravnodušnost ansambla. Ona tišina kad shvatiš da te niko više ne očekuje. To ne dozvoljava. Pojavljuje se. Radi. Diže predstavu. Čuva ritam kuće kao da čuva puls. Tu dolazi ona lepa strana priče. Ona zbog koje publika voli ovakve biografije. Žena koja ne posustaje, koja izdrži tempo i ostane u formi. Stvarno, ima nešto gotovo zadivljujuće u toj rutini. Kao sportista koji ne priča o treningu, nego samo dođe i odradi ga. Ljudi vide rezultat, ne vide koliko košta. A košta puno.
Košta ti privatne večeri. Košta ti prijateljstva koja se suše, jer nikad nemaš vremena. Košta ti telo koje pamti svaku neprospavanu noć. Košta ti živce. Stalno moraš da budeš pristojna, a u sebi bi najradije viknula pustite me da živim. Dok se karijera s polja širi, unutra se skuplja jedna tiha nelagodnost. Ne zato što njoj ide loše, nego zato što se oko njih menja ton. U razgovorima se sve češće čuje neka oštrina koja ranije nije bila tu. Ljudi počinju da se dele po temama koje su nekad bile nebitne. U kafani se više ne raspravlja samo o fudbalu i filmovima, nego o nama i njima. O tome ko je šta, ko odakle, ko kome pripada. Reči postaju tvrđe, pogledi postaju duži, šale postaju otrovnije. Sve to registruje, ali ne pravi paniku. Preživjela je dovoljno da zna. Kad se društvo menja, prva stvar koja strada nije ekonomija, prva strada humor. Posle njega strada empatija. Kad nestane empatija, umetnost postaje sumnjiva, jer umetnost traži da razumeš drugog. Baš zato ti zlatni 70. i 80. nisu samo vreme uspeha. Vreme je kada se ispod sjaja polako podiže pritisak. Kao voda iza brane. Dok igraš predstavu, dok publika aplaudira, dok se filmovi citiraju, iza kulisa se nakuplja nešto što ne možeš da zaustaviš aplauzom. Jedne večeri posle predstave, kad se hodnik isprazni, čuješ samo metlu čistačice i daleko lupanje vrata. Nema više smeha. Nema više one opuštenosti. Samo osjećaj da se nešto sprema, ali niko još ne zna kako će izgledati. U takvom vazduhu najopasniji trenutak nije premijera. Najopasniji trenutak je kad neko odluči da više ne igra po pravilima. Ne na sceni, nego u životu. Jedan potez usred pozorišnog sveta bit će glasniji od bilo koje replike iz filma. Tada će se pokazati šta zaista znači ona reč koju svi vole da koriste, a retko ko sme da plati. Dostojanstvo. Jedan potez, jedna pauza, jedan izlazak sa scene i odjednom shvatiš da aplauz ne znači ništa kad se promeni vazduh u zemlji. Ko odluči da prekine igru pred publikom, taj više nikad ne dobije nazad staru normalnost. 14. april 1987. Pozorište radi kao i uvek. Garderobe mirišu na puder i znoj, na mokru tkaninu kostima koji su preživeli previše premijera. U hodniku škripi daska, neko traži iglu i konac, neko nervozno puši na prozoru, neko tiho ponavlja repliku. Spolja, to je obična večer. Baš zato će kasnije izgledati kao da se ništa dramatično nije desilo. Nije bilo pucnja, nije bilo tuče, nije bilo sirena. Samo jedan čovek, usred predstave, odluči da je dosta. U teatru postoji nepisano pravilo. Sve može, ali predstava mora da ide. Možeš da mrziš kolegu, možeš da ti je život u rasulu, možeš da se raspada država, ali kad se zavesa digne, ti si tu. Ulogu ne prekidaš, publiku ne ostavljaš. Sveti dogovor između glumca i gledališta. Taj dogovor je te noći prekinut. Bekim Fehmiju napušta predstavu. Ne posle završetka, ne u pauzi uz izvinite pozlilo mi je, nego usred svega, dok se igra odvija. U tom trenutku pozorište prestaje da bude umetnost i postaje vest. Kad to uradi neko ko nije anoniman, nego figura, svi odmah traže objašnjenje. Publika traži razlog, kolege traže krivca, uprava traži kako da to zakrpi, novine traže naslov. Odmah kreće prva, pristojna verzija. Navodno je razlog neorganizovanost predstave. Zvuči dovoljno bezopasno da se svi prave da je stvar profesionalna, kao da je posredi kapric, sujeta, nervoza umetnika. Lakše je tako.
Lakše je kad sve stane u okvir pozorišnog trača. Ali to nije bila suština. Suština je bila politička i prljava. I svi su je osjećali u kostima pre nego što su je izgovorili. Fehmiju je taj potez vezao za atmosferu mržnje, za talas propagande i anti-albanskog huškanja koji je tada rastao. Ne kao teoriju iz kabineta, nego kao realnost koja ulazi u sale, u ulice, u razgovore. Kao vazduh koji se menja. I odjednom shvatiš da se rečenice izgovaraju oštrije, da se ljudi gledaju sumnjičavije, da se mi i oni lepe na čela kao etikete. U takvom vazduhu, glumac koji nosi albansko prezime više nije samo glumac. Postaje znak, meta, argument, ukras za tuđu priču. On to odbija na jedini način koji pozorište razume. Prekidom. Zamisli kako to izgleda iznutra. U sekundi, iza scene, sve staje. Inspicijent gubi boju u licu. Neko trči. Neko psuje kroz zube. Neko pokušava da spasi tok. Glumci ostaju bez partnera u sceni, kao da si im izmakao pod. Publika u gledalištu prvo ne shvata. Misli deo predstave. Misli efekat. Počinje šuškanje. Neko se nakašlje. Neko se nagne napred. Svi shvate da nije efekat, nego prekid. Trenutak kad se javno vidi ono što se godinama skupljalo privatno. Zamisli je. Ne kao ženu od, nego kao profesionalca koji razume šta znači prekinuti predstavu. Zna da će se o ovome pričati ružno. Zna da će se tumačiti kao izdaja, kao skandal, kao provokacija. Zna i nešto gore. Zna da će se mnogi praviti da ne razumeju pravi razlog, jer je udobnije ne razumeti. U takvim vremenima masa uvek ima jednu omiljenu rečenicu. Ne mešaj politiku u umetnost. A zapravo rade upravo suprotno. Politiku mešaju u svaki dah. Posle tog izlaska ništa se više ne vraća na staro. To nije samo incident. Tačka je posle koje se čovek ili povlači ili se lomi. Za njega to postaje javni raskid sa profesijom u zemlji. Ne zato što nema uloga, nego zato što su uloge počele da nose cenu koja nije umetnička, nego identitetska. Kad jednom tako odeš, ti ne odeš samo iz predstave. Otišao si iz dogovora sa okolinom. Okolina takve odluke ne oprašta lako. Sutradan, u pozorištu, svi hodaju malo sporije. Više se sluša nego što se priča. Telefoni zvone predugo. Po kancelarijama se puši više nego inače. Neko na brzinu sastavlja rečenice koje će zvučati neutralno, a niko nije neutralan. Neko već šapuće da je preterao. Neko šapuće da je konačno neko rekao ne. Svi znaju. Pitanje nije šta se desilo. Pitanje je šta sad. Ako se ovako prekida predstava, uskoro se može prekinuti i društvo. Ona ostaje na sceni. Njen posao nestaje. Ali sada nosi novi teret. Teret čoveka koji je odlučio da izađe i da plati cenu. Cena nije jedna naslovna strana. Cena je duga, spora i svakodnevna. Cena je pogled koji ti kažu da nisi dobrodošao. Cena je zaborav u raspodeli uloga. Cena je tišina kolega koji se sklanjaju da ih ne zakači. Najgore od svega, to je tek početak. Kad jednom krene talas mržnje, on nestaje na jednom pozorištu i jednom imenu. Uđe u celu dekadu. Uđe u uloge koje ti nude. Uđe u rečenice koje očekuju da izgovoriš. Uđe u scenarije u kojima više nema ljudi, samo etikete. 14. april je bio znak. 90. koje dolaze bit će dokaz. Tada će se vidjeti koliko daleko sistem može da ide. Ne da te zabrani, nego da te preoblikuje.
da ti ponudi posao koji ti se gadi i da te natera da biraš između hleba i obraza. Hleb ili obraz. Tako zvuči kad ti sistem umjesto zabrane pruži ponudu koja ti se gadi i kaže uzmi ili nestani. Kad to počne, pitanje više nije da li ćeš igrati uloge, nego da li ćeš igrati tuđu mržnju. 90. dolaze kao naglo zahlađenje. Ne onaj lep hlad koji te razbudi, nego onaj koji ti uđe u kosti i ostane. Grad se puni novim zvukovima. Televizor bruji ceo dan. Vesti se ponavljaju kao čekić. Naslovi se deru, a ljudi u kafani više ne pričaju kao ranije. Ranije je bilo ko je koga prevario, ko je kako odigrao, ko je šta snimio. Sada je ko je naš, ko je njihov. To naš zvuči kao dozvola, a njihov kao presuda. Gleda sve to iznutra, iz pozorišta, iz ansambla, iz garderoba gde se i dalje šminka lice, ali se više ne šminka istina. U hodnicima se osjeća napetost. Ne ona kreativna pred premijeru, nego ona društvena, kad ljudi biraju reči da ne pogreše stranu. Kolege koje su se do juče grlile posle predstave, sada se pozdravljaju kratko, kao da ih neko prisluškuje. Nije važno da li ih stvarno prisluškuje. Dovoljno je što veruju da može. Ujutro ide na probu, uveče izlazi na scenu i sve izgleda isto. Daske, reflektori, tekst. Samo što više nije isto ono što se čuje u pauzi. U pauzi se čuju rečenice koje te grebu po koži. Tako mora. Takva su vremena. Nemoj da se zameraš. Najopasnija rečenica od svih. Ne mešaj to u umetnost. U prevodu, ćuti i radi dok te preoblikuju. Preoblikovanje ne dolazi kao naredba. Dolazi kao ponuda, kao uloga, kao scenario. Na stolu se pojave tekstovi u kojima ljudi više nisu ljudi, nego etikete. Likovi koji nisu napisani da bi bili shvaćeni, nego da bi bili mrženi. Odjednom ti nude priče u kojima je drugi uvek kriv, uvek prljav, uvek nasilan. Nude ti uloge koje traže da ti budeš dokaz tuđe propagande. Odvratno je na poseban način. Predstavlja se kao posao, kao umetnički izazov, kao publika to voli. Znaš, publika može da voli svašta kad je napumpaš strahom. Vidi kako se ta logika uvlači u profesiju. Nije više pitanje da li si dobar glumac. Pitanje je šta si, odakle si, kome pripadaš i da li si spreman da to potvrdiš na sceni. U takvom svetu neutralnost ne postoji. Ako si tih, smatraju da skrivaš. Ako govoriš, smatraju da napadaš. Najgore je što se ta igra ne završava na naslovima. Ulazi u audicije, u telefonske razgovore, u pauze između proba, u poglede ljudi koji te gledaju kao da proveravaju tvoju krv. Tu se vidi šta znači kad vazduh postane zagađen. To nije metafora za novine. Stvaran je osjećaj. Uđeš u tramvaj i osjetiš da se ljudi stežu kad se spomene neka reč. Uđeš u prodavnicu i čuješ kako neko prebrojava ko je kupio šta. Prođeš pored televizora u izlogu i vidiš isto lice, isti ton, istu poruku, iz dana u dan. Kao da ti neko stalno podešava nervni sistem na opasnost. Bekim, čovek koji je nekad bio simbol uspeha i širine, u takvom vazduhu gubi ono najvažnije. Optimizam. Ne onaj jeftini, bit će sve u redu, nego optimizam kao motor. Onaj motor koji te tera da ustaneš i kad je teško. Kad taj motor stane, čovjek ne mora odmah da padne. Može još godinama da hoda. Ali hoda kao da nosi kamen u grudima. U kući se to osjeti pre nego što se izgovori. Ne kroz velike svađe, nego kroz sitnice. Tišina koja traje predugo.
pogled koji pobegne, razgovor koji se prekine na pola rečenice. Oboje rade, oboje postoje, ali oko njih svet kao da svaku noć postaje uži. Najgora stvar u tom sužavanju je što nema jednog neprijatelja. Nemaš kome da pokažeš prstom i kažeš on mi to radi. Radi ti to atmosfera, radi ti to vreme, radi ti to masa. Masa nema lice, zato je i najstrašnija. Ona se drži posla jer je to njen jedini čvrst pod. Zna kako institucija diše, zna kako se predstava drži na nogama. Ali sada ni scena nije čista. Čim kročiš, osjetiš da publika dolazi sa teretom. Ne dolazi samo da gleda, dolazi da potvrdi ono u što je već ubeđena. Umetnost ne voli potvrdu. Umetnost voli sumnju. Sumnja je 90-ih postala opasna. Zato u tim godinama najteže nije ni siromaštvo, ni redukcije, ni to što nestaju mogućnosti. Najteže je moralno gađenje koje moraš da gutaš da bi preživeo. Ne jednom, nego stalno. Svaki put kad ti neko kaže pa šta ima veze, to je samo uloga. Svaki put kad vidiš da se kolega prilagodio, mora da plati račune, a sutra se pravi da mu je svejedno. Svaki put kad shvatiš da se ljudi navikavaju na mržnju kao na loš miris. Prvo smeta, posle ga više ne primećuju. Baš tu plaća svoju cenu. Ne zato što je izgubila karijeru, nego zato što gleda kako se svet, za koji su verovali da je dovoljno širok da u njemu ima mesta za sve, pretvara u niz malih kaveza. Kavez po naciji, kavez po priči, kavez po ulozi. Kad nestane zemlja u kojoj si živeo, ne nestane samo pasoš. Nestane osjećaj da postoji zajednički jezik. U takvim godinama ljudi često misle najgore je kad te napadnu s polja. Nije. Najgore je kad te pritisak s polja natera da se iznutra ugasiš. Kad prestaneš da planiraš. Kad prestaneš da se raduješ. Kad počneš da brojiš samo koliko još možeš da izdržiš. Tako, bez velike eksplozije, život ulazi u fazu u kojoj se ne vodi bitka za slavu, nego bitka za vazduh. Još stoji, još radi, još igra. Ali u kući, u tišini, polako se skuplja ono što se ne može odglumiti. Iscrpljenost koja ne traži aplauz, nego predah. Predah ne dolazi. Kad se jednom sve preseli u telo, kad se istorija više ne čuje samo na televizoru, nego u disanju čoveka pored tebe, dolazi dan koji ne možeš da odigraš do kraja. Dolazi onaj najteži trenutak, kad shvatiš da se neke stvari ne završavaju političkom odlukom, nego ličnim slomom. Kad se pritisak preseli u telo, više nema glume. Dolazi pitanje od kog se beži celog života. Šta radi čovek kad mu ponestane snage da nosi sopstveno ime? 2010. Bekim Fehmiju odlazi. Nema načina da se to kaže lepše, jer lepše ne postoji. Posle svega što su zajedno preživeli, posle decenija u kojima je bio simbol, posle trenutaka kad je izgledalo da se svet može otvoriti i zatvoriti samo jednim njegovim korakom, kraj dođe kao tiha katastrofa u kući koja je predugo bila naviknuta na udarce s polja. Ona ne priča o tome kao o melodrami. Priča kao čovek koji zna šta je scena i zna šta nije scena. Ovo nije scena. Ovo je ono kad te život uhvati bez reflektora i kaže sad si sama sa istinom, bez publike, bez uloge, bez posle ćemo. U toj priči postoji jedna reč koja se ponavlja i koja objašnjava mnogo. Moždani udar. Jedna medicinska činjenica, a iza nje čitav svet. Telo koje odjednom ne sluša. Ruka koja ne radi kao pre. Glas koji više nije isti instrument. Čovek koji je živeo od prisustva, od energije, od onog osjećaja da kad uđe u prostor, prostor se promeni.
i odjednom mora da pregovara sa sopstvenim nervima kao sa neprijateljem. Poniženje koje ne dolazi iz politike, ne dolazi iz tabloida, ne dolazi od kolege, dolazi iz sopstvenog tela. Zato je posebno prljavo. Zato te najviše boli. Ko nije prošao kroz to, ne razume jednu stvar. Nije isto kad izgubiš posao i kad izgubiš sebe u sopstvenoj koži. Glumac može da preživi bez uloge. Mnogi prežive. Ali kad ti telo oduzme kontrolu, kad ti ukrade onu sitnu slobodu da ustaneš, da odeš, da kažeš rečenicu bez napora, ceo svet suzi na pitanje koliko još ovako. Bekim je bio čovek koji je jedno već prekinuo predstavu pred publikom. Bio je to njegov jezik otpora. Nije znao da se bori polovično. Ne znao da se smešta u kompromis, da izgura. Ili ide do kraja, ili prekida. Kad takav čovek dođe do tačke gde osjeća da više ne može da bude ono što jeste, u njemu se stvara hladna, opasna logika. Bolje nikako nego polovično. Govorila je da su posljedice bolesti bile deo te odluke. Ne kao opravdanje, nego kao objašnjenje mehanizma. Kao da kaže, to nije bio hir. Bio je to kraj jedne unutrašnje bitke koju niko s polja nije video do kraja. U toj rečenici, u tom objašnjenju, ima nešto što bode i ljuti. Svi vole da pričaju o dostojanstvu, ali kad dostojanstvo postane nož okrenut ka sebi, svi odjednom traže da se o tome ćuti. U kući posle takvog odlaska ostane zvuk koji ne čuje niko osim onih koji su tu. Nije to vrisak, nije to lom. Praznina je. Praznina koja se ponaša kao predmet. Stoji u sobi, stoji u hodniku, stoji u tišini između dve rečenice. Ujutru kad staneš pored prozora, vazduh je isti kao juče, ali više nije isti čovek u tom vazduhu. Svaka sitnica postane dokaz. Šolja koja je ostala na pogrešnom mestu, kaput koji stoji, a nikoga ne oblači, knjiga otvorena na stranici koja se više nikad neće okrenuti. Trenutak kad mnogi očekuju da se žena slomi, da nestane, da se povuče, da se pretvori u tihu udovicu koja živi od sećanja i tuđe sažaljivosti. Međutim, ona nije bila građena od sažaljenja. Bila je građena od rada, od discipline, od onog strašnog talenta da se ustane i kad nema razloga. Ali nemoj da se zavaravamo. Rad ne leči. Rad samo daje oblik danu kad ti je dan bez oblika. Ona to zna. Zato ova tačka u priči nije herojska. Mračna je. Bez glasa. Trenutak kad shvatiš da ti ni najveće uloge, ni najveća slava, ni najveći status ne daju zaštitu od lične tragedije. Tu se vraća ona stara tema koja se provlači kroz ceo njen život. Sistem. Samo što sada sistem nije država. Sistem je telo. Sistem je vreme. Sistem je stvarnost koja ne pregovara. U takvoj situaciji čovjek ima samo dve opcije. Da laže ili da pogleda istinu u oči. Ne bira laž. Ali ne bira ni spektakl. Ne pravi od toga zastavu. Ne pretvara smrt u legendu. Ostaje u svojoj tvrdoj, gotovo suvoj liniji. Ovo se desilo i posljedice su naše, porodične, stvarne. Baš zato, ono što dolazi posle je još jedan udarac, samo drugačije vrste. Kad ode čovek koji je bio simbol, ostane iza njega nešto što je opasnije od uspomena. Reči, papiri, stranice, rukopis koji može da promeni način na koji će ga ljudi pamtiti, a i način na koji će porodica pamtiti sebe. Posle 2010. ne dobija luksus tišine, dobija obavezu.
Obavezu da odluči šta se radi sa onim što je ostalo zapisano. Šta se objavljuje, šta se briše, šta se čuva. Kome pripada istina kad autor više nije živ da je brani? Sada više nije pitanje samo kako je završilo. Sada je pitanje da li će bol ostati u kući ili će izaći u javnost, na papir, pred publiku koja voli da sudi. Na tim stranicama čeka je nešto što ni jedna uloga ne može da pripremi. Privatna istina koja ume da zaboli više nego javna mržnja. Ispostavilo se da bol ne ostaje samo u kući. Ona dođe u obliku rukopisa, u fascikli koja miriše na papir i prošlost i postavi pitanje koje niko ne želi da čuje. Šta radiš kad istina o vašem životu stoji crno na belo? 2012. sedi za stolom sa sinovima i sa gomilom stranica koje više nisu književnost, nego minsko polje. To nisu tuđa pisma, nisu novinski tekstovi, nisu sudski spisi. Glas je čoveka koji više nije živ da objasni, da ublaži, da se pokaje, da se nasmeje i kaže, ma znaš ti mene. Ostale su rečenice. Rečenice, kad ostanu same, umeju da budu surovije od čoveka. Na tim stranicama stoji njegov život kako ga je on video. Ne kako su ga urednici ulepšavali, ne kako su fanovi želeli, ne kako bi porodica volala da ostane upamćen, nego onako kako ga je izrezao sam sebi. Tu dobija novu vrstu pozornice. Pozornicu bez publike, ali sa najvećim rizikom. Svaka odluka koju donese oko tih stranica menja dve stvari odjednom. Njegovu javnu sliku i njen privatni mir. Čitanje ne liči na sentimentalno listanje uspomena, liči na istragu. Noć, kuhinsko svetlo, šolja kafe koja se hladi, olovka koja ostavlja kratke, ljute beleške po marginama. Jedna stranica ide lako, druga te zaustavi kao šamar. Neke rečenice su velike, čiste, hrabre, kao da ih je pisao čovek koji je još uvek na nogama. Bez upozorenja naiđe pasus koji smrdi na taštinu, na mušku samouverenost, na ono mogu jer mi se može. Tu nastaje najgori osjećaj. Istovremeno ga poštuješ zbog iskrenosti i gnušaš se onoga što iz te iskrenosti ispada. Postoji jedna tačka u rukopisu koja cepa vazduh u sobi. Nije politika, nije ideologija, nije estetika. Deo je o drugim ženama. To nije trač iz kafane, nego zapis u memoarima koji se spremaju za štampu. Postavlja se pitanje koje je neprijatno čak i kad ga šapućeš. Da li to ostavljaš ili brišeš? Ako izbrišeš, štitiš porodicu, štitiš sebe, štitiš i njega od posmrtnih razapinjanja. Ali praviš knjigu koja laže, ili barem ćuti tamo gde autor nije ćutao. Ako ostaviš, puštaš u javnost nešto što može da zaboli, da ponizi, da pokrene tabloidsku gozbu, da pretvori ceo jedan brak u predmet radoznalosti ljudi koji nikad nisu platili cenu tog života. Oba izbora imaju istu kaznu. Neko će reći da si pogrešila. Nije žena koja se skriva iza tuđih odluka. Ne kaže neka urednici reše. Ne kaže neka sinovi odluče. Ulazi u to kao u najtežu probu u životu. Čita, prelistava, vraća se, zastaje. Nekad tišina traje toliko dugo da se čuje samo kako list šušne pod prstima. Počnu razgovori koji bole više od bilo kakve javne kritike. Ne zato što se viču, nego zato što su hladni i precizni. Šta objaviti, šta skloniti, šta znači porodična istina, a šta znači pravo autora. U rukopisu se pominju i poznata imena, dovoljno velika da svaka rečenica postane mamac. Jedna jedina reč i sutra neko piše naslov kao da je rešio tuđi život. Ona to zna. Zna kako javnost diše. Zna kako publika voli da se pravi moralna, dok potajno uživa u tuđoj prljavštini.
Zna da će, čim knjiga izađe, mnogi preskočiti sve što je ozbiljno i skočiti pravo na sočno. Ali tu dolazi njen tvrdoglavi moral. Ne praviš sveca od čoveka. Ne praviš ni monstruma. Pusti ga da bude čovek, sa svim što to nosi. Zato ne pristaje na lakše rešenje. Ne zatvara rukopis u fioku. Ne pravi od njega čist, sterilan spomenik. Dozvoljava da se vidi i ono što grebe. Usput dobija udarac koji niko ne očekuje kad govori o memoarima. O svom mužu saznaje stvari iz njegovog teksta. Kasno, posle svega. Osjećaj koji ima ukus rđe. Kad saznaš nešto takvo dok je čovek živ, možeš da pitaš, da se svađaš, da se mirite, da postaviš uslove, da odeš ili ostaneš. Kad saznaš iz rukopisa posle njegove smrti, nema dijaloga. Ima samo odjek. Moraš da živiš sa tim odjekom dok svet spolja čeka senzaciju. U jednom trenutku odluka postaje brutalno jednostavna. Ili će istina izaći sa svim svojim trnjem, ili će porodična verzija postati laž koju će jednog dana neko drugi razvaliti. Bira da memoari izađu. Tim potezom radi nešto što malo ko ume. Odbija da kontrolom uguši istinu, ali odbija i da se valja u prljavštini. Preuzima udar na sebe. Zna da će udar doći svakako. Ljudi će čitati, prepričavati, izmišljati između redova, a ona će morati da stoji uspravno dok joj tuđi jezici ulaze u kuću. Dok se javnost bavi tim sočnim delovima, ona radi ono što publika ne vidi. Završava jednu privatnu istragu o svom životu. Ne da bi nekoga osudila, nego da bi razumela gde je bila, šta je preživela i zašto je ostala. Tek kad ti život stane na papir, shvatiš koliko si puta pristala na tišinu da bi sačuvala celinu. Posle 2012. moglo je da bude lako rešenje. Zatvoriš vrata, povučeš se, pustiš da vreme uradi svoje. Ali nije građena za povlačenje. Kad jednom prođeš kroz to da ti brak postane javni dokument, nema više mesta za stidljivost. Ostaje samo pitanje šta sada radiš sa sopstvenim glasom. Odgovor na to pitanje neće doći u uspomeni. Doći će tamo gde je ona uvek bila najopasnija za sistem. Na sceni. Baš kad se učini da će godine konačno doneti tišinu, sve će otvoriti novu temu. Temu moći i ćutanja. I ona će morati da izabere da li će biti legenda koja ćuti ili glas koji se ne sklanja. Kad ti život postane javni dokument, najlakše je da se skloniš i ćutiš. Ali radi suprotno. Uzme taj teret, odloži ga negde u sebi i izađe tamo gde je najranjivija, a najjača u isto vreme. Na scenu. 2020. zatekne je u ritmu koji bi mnoge upola mlađe slomio. Ne kao počasnu figuru koja se pojavi na premijeri da je publika vidi, nego kao radno telo teatra. Predstave, probe, rasporedi, pozivi, dogovori. Ujutru hladan vazduh u garderobi, onaj miris pudera koji se pomeša sa vlažnom tkaninom kostima. Grejanje koje nikad nije kako treba. Čaj u plastičnoj čaši koji se ohladi pre nego što ga popiješ. Kratki razgovori u hodniku, bez velikih reči. Svi štede energiju za ono što sledi. Zvuk koji uvek isto zvuči. Prvi koraci po daskama. Onaj tupi udarac stopala koji ti uđe u stomak i kaže da nema bežanja. Nema maskiranja, nema izgovora. U tim godinama izgovara jednu rečenicu koja objašnjava sve. Teatar je mesto najveće slobode. To nije poetska fraza. Životna je dijagnoza. Sloboda, u njenom smislu, nije kad radiš šta hoćeš. Sloboda je kad smeš da budeš tačan. Kad smeš da kažeš istinu bez da te neko prekine. Kad smeš da stojiš pod svetlom i da se ne izvinjavaš zato što postojiš. Na sceni nema triteraških sudova. Nema kafanskih komisija.
nema tuđih etiketa koje ti lepe na čelo. Ima samo trenutak u kojem ili jesi ili nisi. Jedino pošteno merilo koje je imala kroz čitav život. Dolazi pandemija. Sve što je do juče bilo normalno, odjednom izgleda kao luksuz. Blizina publike, dah u sali, šum kaputa kad se ljudi nameštaju u sedištima. Neko ko ceo život živi od živog kontakta, preko noći dobije prazninu. Ne prazninu privatnog života, nego prazninu profesije. Pitanje identiteta. Šta si ti kad nemaš gde da stojiš? Ne dramatizuješ, ali ne glumi ni ravnodušnost. Ne preko skandala, ne preko sentimentalnih ispovesti, nego kroz stav. Kad se sve ruši, čovjek se drži onoga što zna. Ona zna scenu, zna disciplinu, zna da sloboda nije poklon, nego navika. Baš kad deluje da će se sve svesti na preživljavanje, društvo otvori novu temu koja je prljava, sporna i bolna. Baš onakva kakve su teme koje se godinama guraju po tepih. Priče o moći u profesiji. Priče o ćutanju. Priče o tome kako se mlade žene u umetnosti tretiraju kao da je normalno da pretrpe nešto što niko razuman ne bi smeo da traži. Nastaje ona vrsta buke u kojoj svi odjednom imaju mišljenje. Jedni brane sistem, drugi napadaju, treći se prave da ne znaju dovoljno, a četvrti nude cinizam kao anestetik. U toj buci najskuplja valuta postaje javna reč nekoga ko nije morao da se umeša. Nekoga ko je već legenda, ko već ima svoje mesto, ko bi mogao da ćuti i da se ne prlja. Ona se umeša. Ne piše traktate, ne drži lekcije, ne koristi tuđe bolove da bi izgledala moralno. Uradi ono što u takvim situacijama malo ko uradi. Stane uz one koji rizikuju sve i kaže da razume cenu. Ne cenu u komentarima, nego cenu u karijeri. Cena je to što ti se vrata zatvore. Cena je to što te zovu problematičnom. Cena je to što ti se kolege izmiču u hodniku. Cena je to što te poslije toga više ne gledaju kao glumicu, nego kao slučaj. Bar zato njena podrška odjekne. Ne zato što je glasna, nego zato što dolazi od nekoga ko zna sistem iznutra, ko zna koliko lako moć pređe granicu kad se svi prave da ne vide. Kad kaže da su te devojke probila led ćutanja, to nije fraza. Iskustvo je žene koja je ceo život gledala kako se ćuti iz straha, iz računice, iz navike, iz lažne pristojnosti. Sada vidi kako se taj mehanizam lomi. Javno, bolno, uz otpor. Ne nudi utehu. Nudi realnost. Realnost je da će biti teško, da će biti pritiska, da će biti pokušaja da se tema pretvori u trač, da se žrtve pretvore u one koje traže pažnju, a moć u nesporazum. Zna taj trik. Sistem uvek prvo pokuša da umanji, da relativizuje, da zamori, da te navede da odustaneš samo zato što si se umorila od borbe. Ali zna i suprotan trik. Kad jednom neko progovori, više nema nazad. Ne zato što je svet postao bolji, nego zato što je istina jednom izašla na vazduh i više ne može da se vrati u podrum bez smrada. Tu se vidi njen kasni trijumf. Ne trijumf kao medalja, nego kao sposobnost da budeš koristan kad je najnezgodnije. Da budeš glas koji ne traži publiku, nego odgovornost. Da upotrebiš težinu svog imena ne da dobiješ još jednu ulogu, nego da zaštitiš one koji tek treba da dobiju šansu da žive normalno u profesiji. Dok se javnost svađa i deli, vraća se onome što jedino ume da zadrži čoveka u centru. Radu. Predstava se igra. Scena stoji. Reflektori se pale.
Umjesto da se skloni u dostojanstvenu tišinu, nastavlja da postoji tamo gdje sve mora da bude istina, jer publika vidi svaku laž. Kad prođe taj talas, kad se prašina makar malo slegne, dođe sljedeći trenutak koji je podmukao na drugi način. Društvo počne da deli priznanja, da pravi spiskove, da zaključuje epohe. Kao da hoće da kaže, sada ćemo mi da te smestimo u vitrinu, da te pretvorimo u simbol, da te završimo jednom rečenicom. Tu vitrinu ne prihvata kao kraj. Pretvara je u početak posljednjeg, najličnijeg pitanja. Ako ti na kraju života svi govore šta si bila, da li ti imaš pravo da kažeš šta si zaista bila? Gde se u toj priči završavaju uloge, a gde počinju koreni koje si nosila celog života, ali o njima nikad nisi govorila do kraja? Svi vole da te stave u vitrinu kad osete da si završena priča. Daju ti plaketu, uruče ti priznanje, kažu par velikih reči i očekuju da se lepo nasmešiš, da klimneš i da budeš zahvalan što su te pretvorili u spomenik. Ali ona nije spomenik. Žena je koja je preživela epohe i zato posljednju reč ne prepušta protokolu. 2022. i 2023. stižu nagrade. U pozorišnom svetu to je kao da ti neko kaže: vidjeli smo te, priznali smo ti, upisali smo te u zvaničnu istoriju. Zvanična istorija je uvek čista, uredna, bez krvi pod noktima. Voli da sažme život u jednu rečenicu: velika glumica. Lepo zvuči. Problem je što je to premalo. Može da primi priznanje, ali ne prima ideju da je time priča zaključena. Zna kako su nastajali njeni dani. Nisu nastajali u svečanim salama, nego u hodnicima koji mirišu na prašinu i znoj. U probama koje traju dok ti glas ne postane hrapav. U onim trenucima kad se smeješ pred ljudima, a unutra ti se okreće želudac. U godinama kad ti nude uloge kao zamke. U godinama kad je muž otišao iz predstave i time raskinuo sa epohom. U godinama kad je život udario kroz bolest i kroz kraj. U godinama kad si otvorila rukopis i shvatila da se ne boriš samo s javnom istinom, nego i sa privatnom. Zato, kad dođe 2025. i kad priča o sebi, ne priča kao slavna. Priča kao neko ko je, posle svega, konačno dobio pravo da kaže odakle je. Priča o korenima, o genealogiji, o onome što se u našim krajevima često skriva iza rečenice: to se ne dira. Dira. Ne zato što voli da raskopava rane, nego zato što zna da bez korena nema smisla. Samo biografija. U njenoj priči odjednom opet čuješ ono isto. Planina i more. Dva sveta u jednom čoveku. Tvrdina i nemir. Ćutanje i glas. Shvatiš da se taj sukob nikad nije završio. Samo je menjao oblik. Nekad je bio u porodici, u ratnim i posleratnim senkama, nekad u audiciji, u poniženju koje moraš da progutaš da bi uopšte došao do scene. Nekad u instituciji, gde se sloboda osvaja disciplinom, ne pobunom. Nekad u ljubavi, gde se privatnost topi pod tuđim pogledima. Nekad u politici, gde ti identitet postane meta. Nekad u bolesti, gde telo postane sistem koji ti uzme kontrolu. Na kraju, u rukopisu, gde istina dođe na papir bez milosti. Sve vreme jedan isti obrazac. Ne beži. Ne pravi se da nije videla. Ne pristaje da joj drugi napišu naraciju. Uzme ono što joj je dato i iz toga napravi nešto što može da stoji. To je njena istorija uspeha. Ne u smislu postala je slavna. U smislu ostala je živa iznutra. Ostala je sposobna da bira.
U svetu gde se izbor često svodi na to da se skloniš ili da se prodaš, birala je treće. Da radi, da govori kad treba i da ćuti samo kad ona odluči, ne kad joj narede. Sad, kad sve sabereš, dolazi ona neprijatna istina koju ljudi ne vole da priznaju. Snaga nije lepa. Snaga često izgleda hladno. Snaga ponekad izgleda kao tvrdoglavost. Snaga zna da bude neprijatna. Podsjeća druge na ono što nisu uradili. Ona je u mnogo trenutaka bila baš to. Neprijatno podsjećanje da se može živjeti bez saginjanja. U tom smislu, nagrade su samo pečat na koverti. Sadržaj je ono što je nosila decenijama. Zato, kad danas neko kaže Branka Petrić, ne kaže samo glumica. Kaže i svedok. Kaže i preživela. Kaže i neprilagođena po potrebi. Kaže i žena koja nije pristala da joj istorija bude alibi. Sada dolazi pitanje za tebe. Ne kao za gledaoca, nego kao za čoveka. Ova priča nije samo o teatru i filmu. Priča je o tome koliko si spreman da platiš da bi ostao svoj. Kad ti sistem ponudi mir u zamenu za ćutanje, kad ti ponudi posao u zamenu za obraz, kad ti ponudi priznanje u zamenu za to da postaneš dekoracija, kad ti ponudi normalan život u zamenu za istinu o sopstvenim koremima, šta biraš? Da li bi ti, na njenom mestu, imao hrabrosti da ostaviš mrlje u priči, da ne ulepšaš, da ne brišeš, da primiš aplauz bez zahvalnosti prema laži? Ili bi izabrao lakše, da budeš voljen, ali po tuđim pravilima?